U Čočetovoj ulici u Jagodini, u neposrednoj blizini fudbalskog stadiona i turističkog kompleksa, kompanija Visokogradnja Inženjering izgradila je nov sportski centar Crnjanski, u čijem sklopu je i kompleks zatvorenih bazena, a sve u sastavu Internacionalne škole Crnjanski. Na svečanom otvaranju o najnovim uspesima Internacionalne škole Crnjanski govorila je nastavnica Kristina Petrović. Nećete mi zameriti da se najpre pohvalim uspesima Internacionalne škole Crnjanski, koje je ona ostvarila na jučerašnjem takmičenju u Lego robotici održanom u Subotici, gdje su naši učenici osvojili sljedeće zapažene rezultate. Grupa Elementary Future Innovations, prvo mesto. I kategorija Junior Future Innovations, također osvojila prvo mesto. Kao i plasman u finale Svetske robotske olimpijade VRO, koje će se održati oktobra 2023. godine u Panama City-u u Panami, Južna Amerika. Nakon toga prisutnima se obratio selektor svih plivačkih selekcija Srbije, Dušan Veličković. Čast je i privilegija prisustvovati otvaranju ovakvog divnog sportskog centra i bazena. Svi znamo da je plivanje jedan od najzdravijih sportova kojima mogu da se bave apsolutno svi uzrasti, od najmlađe dece sve do naših najstarijih sugrađana. I zaista je privilegija da je Jagodina, pored divnog otvorenog bazena, dobila i ovako kvalitetan zatvoreni bazen i da će najmlađe generacije moći tokom cele sezone i tokom zime, jeseni, moći će da se bave plivanjem i da rastu i razvijaju se na pravi način kroz plivanje u vodenoj sredini gde povreda ne može da dođe. Treba napomenuti da je Jagodina kao grad godinama unazad izbacivala i stvarala kvalitetne plivače kako na nivou grada, tako na nivou države, sve do internacionalnog nivoa, pa eto možemo spomenuti da imate jednu od najboljih plivačica Srbije, plivačicu Janu Marković, koja je trenutno ove godine kvalifikovana za evropsko prvenstvo mladih seniora. Zatim je takođe produkt jagodinskog plivanja Uroš Nikolić i najkvalitetniji plivač, jedan od najkvalitetnijih plivača Srbije, olimpijac, član štafete, koja je plivala finale na svetskom prvenstvu 2023. godine. I ceo ovaj projekat, ceo ovaj bazen je možda jedna jako lepa prekretnica u stvaranju još kvalitetnih plivača, još većeg broja kvalitetnih plivača i verujem lično da će ovakav bazen, ovakav centar doprineti ne samo razvoju jagodinskog, već i srpskog plivanja, pa bih upravo zbog toga želeo da se ovom prilikom zahvalim Vladanu Radovanoviću na ovom sjajnom projektu, čija će inicijativa, verujem, doprineti razvoju jagodinskog i srpskog plivanja na bolje. Takođe bih voleo da se zahvalim gospodinu Draganu Markoviću Palmi za podršku ovakvom projektu. I želim apsolutno svima sreće u korišćenju ovog divnog objekta i u radu na ovakvom bazenu. Kompleks zatvorenih bazena u Jagodini svečano je otvorio predsednik Skupštine grada Jagodine, Dragan Marković Palma. Gospodine Radovanoviću, počastovan sam što si prihvatio ideju koju sam ti ja dao, a siguran sam da tu ideju ne bi prihvatio da 500.000 građana iz Srbije i Evrope dolaze u Jagodinu ne samo u letnjoj sezoni, već i u onoj kad je malo hladnije. I mi smo rešili problemi kad je malo hladnije, zahvaljujući tebi i tvojoj firmi Visokogradnji, da napraviš ovako prelepi objekat
tri bazena i sportska hala koja sam siguran mogu da koriste i neki drugi klubovi koji nemaju veze sa školom Crnjanski. Jagodina nije dala ni jedan dinar da se napravi ovaj objekat i država Republike Srbije nije dala ni jedan dinar, a poznato je da u Srbiji svi bazeni koji su slični, a ni jedan nije lep kao ovaj bazen i ovaj objekat, košta između 7 i 10 miliona evra. Znači, mi smo uštedjeli grad sa, ajde da kažem, 7 miliona i državu Republiku Srbiju, odnosno budžet Republike Srbije, da nam daju novac za ovakav objekat. Zašto je ovaj objekat važan? Pored akvaparka, klizališta, ski staze, hoćemo da svako dete u Jagodini zna da pliva, pa čak i onaj bazen prvi od 30 cm, ako se ne varam, dubine, je i za decu staru godinu i po dve dana i ta deca će moći da nauče da plivaju. Vi imate podršku od grada i partije koje vode ovaj grad, Jedinstvena Srbija, Socijalistička partija Srbije i Srpska napredna stranka i ostali odbornici koji su uvek glasali za nešto što je interes grada, i sve odluke koje su bitne za građane, a posebno kada su deca u pitanju, mi smo jednoglasno donosili. Mogu da vam kažem da ove tri destinacije koje sam spomenuo, na primjer klizalište, 100 dinara nismo menjali za decu, i ne samo za decu koji idu u školu, nego za sve, da sa kompletnom opremom za klizanje 100 dinara, što je u drugim gradovima, mali broj gradova ima u vlasništvu klizalište, košta 1000 dinara. Da obuka za skijanje ne košta ništa, sa kompletnom ski opremom, da ovaj prelepi objekat, siguran sam da ovakav objekat ne postoji u Srbiji. I naš interes je da škole imaju, svaka škola najmanje jednom mesečno dolazi da oni koji ne znaju da plivaju, da nauče da plivaju, oni koji su talenti da budu u reprezentaciji, da im selektor bude danas prisutan naš dragi gost, i kada stvorite uslove, onda možete da očekujete i rezultat, da pronađete talentovanu decu, i to nije vezano samo za plivanje, već i za ostale sportske discipline. Vi ste mnogo toga uradili, kažem, vi, mislim na vašu kompaniju, i škola Crnjanski je poznata u celom svetu. I ta škola se razlikuje od drugih škola. I da đaci u vašoj školi imaju raznorazna takmičenja, i ne samo da su učesnici na tim takmičanjima, već i pobeđuju. I ja sam vam puno na tome zahvalan. Čuo sam da će da otvorite srednju školu, što je veoma važno ne samo za Jagodince, već i za neke druge iz drugih gradova. I ono što bi posebno istakao je dolazak ruskih porodica u Jagodinu. Jagodina je drugi grad posle Beograda, ali na osnovu broja stanovnika mogu da kažem prvi grad po broju ruskih porodica, i Jagodina je veliki izazov ne samo za Ruse, već i za sve evropske države. Tako da ja ovom prilikom želim i da pozovem sve sportske klubove da više ne odlaze na pripreme, ne znam, u Antaliju ili u neka druga mesta, imaju kompletno sve uslove ovde u našem gradu, u Jagodini. Tako da, grad Jagodina će da pokrije troškove kada su u pitanju škole. Sada će ne samo Pomoravski okrug, već i
neki drugi gradovi koji su veći od Jagodine da dovode decu ovde. Zašto? Zato što imamo, a pogotovo kada budu letnji dani i gde da provedu vreme, da studenti ne plaćaju ulazak i kupanje u akvaparku, i ovde ćemo isto da obezbedimo za studente da ne plaćaju ništa, a grad će da pokrije te troškove za naše studente. I zato na osnovu broja stanovnika mogu da se pohvalim da imamo najveći broj studenata iz Srbije i da imamo studente iz Novog Sada, iz Beograda, a poznato je da Novi Sad, univerzitetski centar, Beograd takođe, i da naša deca ostaju ovde i da deca dolaze upravo iz tih gradova. Marković imao poruku i za opoziciju. Svako ko se bavi politikom mora da pokaže delima šta je uradio, a ne samo da kritikuje neke druge, kako dosta su neki bili, sad će malo oni da dođu. Samo da znate, bez politike danas ništa ne može da se reši, ali ako neko ima bolju ponudu i kaže, evo mi smo stvorili da se napravi uslove, da se napravi neka trafika, nisam mogao da vidim to, ali neće pričamo o njima, nebitno je. Samo želim da kažem da nije vreme sada, posle dva događaja u Beogradu, u školi u Mladenovcu, da se demonstrira ulicama i da na taj način se iskazuje neki protest i već ne znam šta, jer ja mislim da ne postoji porodica u Srbiji koja ne saoseća bol za sve ono što se dešavalo u osnovnoj školi u Beogradu. I ja ovog trenutka neću reći kriv je ovaj, onaj ili ne znam šta, ali 5 godina govorim, gde god se nađem na nekom javnom skupu ili na televiziji, pazite decu na društvenim mrežama, šta gledaju, šta je njihov predmet interesovanja. I da je to jedan veliki uticaj na decu kada pronađu nešto što nije primereno ne samo za našu generaciju, već i za budućnost dece, a nemaju nikakvu kontrolu, onda se stvara problem. Tako da, poštovane dame i gospodo, poštovani direktori, nastavnici, profesori fizičkog vaspitanja, ja vas molim da decu dovodite ovde, a mi ćemo da vidimo kako da to vreme nastavnicima fizičkog vaspitanja nadoknadimo, jer nije baš lako danas da radite više nego što vam je propisano u školi. I ono što me zabrinjava, mi smo u svakom selu napravili po jedan sportski teren, a da malo dece ima. Mi smo najviše voleli fizičku školu, na primer, danas veliki broj dece ne ide na fizičku. Da to bude jedna obaveza i da kažete roditeljima da šalju decu, da su deca bezbedna, a pogotovo ovde kada je u pitanju ovaj zatvoreni bazen, da tu ima i oni koji će obučavati decu da plivaju, i spasioca ima dosta, tako da će deca biti veoma bezbedna. Ali znate da plivanje, i ko se bavi plivanjem, da potroši tu energiju koju ima i uveče ide da spava. Tako da, hvala Vladane Radovanoviću, tebi i tvojoj supruzi, bez koje siguran sam ti ne bi postigao ovaj rezultat, jer sve ono što si radio poslednjih godina za ovaj grad, građani imaju koristi od toga. Inače, Vlada Radovanović je jedan od većih donatora za raznorazna putovanja kada smo vodili od studenata do penzionera u neku državu. I sami smo u povratku dovodili investitore. Inače, Vlada Radovanović nam je radio i stadion i deo akvaparka i zoološki vrt. I šta je tu najvažnije, što nam nije tražio pare odmah da platimo unapred,
nego smo davali kad smo koliko imali. Ja kao dugogodišnji privrednik znam da nikad ne možete da sakupite novca onoliko koliko košta projekat ili neko osnovno sredstvo. Ali ako to osnovno sredstvo u budućnosti donosi pare, tebi i interes ima grad, takve projekte trebamo da podržavamo. Puno vas pozdravljam. Nadam se da direktori škola će nam pomoći da realizujemo da svako dete zna da pliva. Ja sam naučio da plivam na Moravi kad sam imao 6,5 godina i najviše sam se bojao da dođe majka štapom, da kaže šta ćeš tu i tako dalje. I tad sam imao dugu kosu i najveći problem je bio da osušim kosu, ako mi vide da mi mokra kosa, znači gde sam bio, kupo sam se u Moravi. Hvala i Socijalističkoj partiji Srbije, Srpskoj naprednoj stranci, sa kojom smo u vlasti više godina. Hvala i Buntu i Kralju. Hvala novinarima koji prate sve naše događaje, a mi kao grad ćemo praviti iznenađenja i vidjet ćete, to iznenađenje će se desiti naredna 2 meseca, gde se pravi jedna velika fabrika, nova, u kojoj će biti zaposleno 700-800 ljudi. Puno vas pozdravljam i proglašavam ovaj objekat otvorenim. Nakon toga prvi su prelepi bazen isprobali poznati srpski plivači i reprezentativci. Učesnik olimpijskih igara u Tokiju, Uroš Nikolić, zatim velike nade srpskog plivanja Vanja Murtin, Jana Marković i Jovana Marković. Kao što rekao smo, ovaj kompleks je svojim sredstvima izgradila kompanija Visokogradnja Inženjering. Mi smo posle 2 godine zaista ozbiljnog rada u jednoj oblasti gde mi nismo se do sad oprobali na ovaj način. Jedan kompleks koji je pre svega planiran i orijentisan da služi ovom gradu, jer objektivno mi sami nemamo ovakvih potreba. Kao što je ova devojka rekla na početku, zaista da nije bilo Dragana Markovića da ovo predloži, mi o ovome ne bismo ni sanjali, da budemo onako potpuno iskreni, a onda smo jednostavno bili suočeni sa tim izazovom i hvala Bogu mi smo danas tu i ja sam izuzetno srećan da je ovo ne završeno, nego jedan novi početak i da ni sam ne znam ko će ovo da nas vodi, ali smo spremni da to pratimo i verujem da nekakvim zajedničkim snagama uz potpuno razumevanje i podršku i sa naše strane, ali i sa strane grada, da ovo može da ostane ovako ili možda da izgleda još i bolje za par godina. Očekuje se da sve osnovne i srednje škole iz Jagodine popune svoje termine. Kao svaki sportista bivši, kao i prostor fizičkog vaspitanja, radujem se svakom sportskom objektu, pogotovo novom sportskom objektu, ma koje, za koji sport taj objekat bio namenjen. Čestitam prvo na ideji, na realizaciji, na tako funkcionalnom objektu za našu decu, prevashodno pričam konkretno, znači ovom zatvorenom bazenu. To je kod nas Difovaca kao kad dobijemo prinovu, da znate. Ono šta je suština svega ovoga što postoji u gradu, to je da školska deca sa teritorije grada Jagodine, znači sva školska deca, da će svoj školskoj deci da bude omogućeno korišćenje ovog bazena. Suština je u stvari u tome. Pogotovo deca sa sela koja do sad nisu imale prilike da u zimskom periodu, ja moram da kažem da u letnjom periodu nije postojao taj problem, jer već dugi niz godina imamo akvapark u gradu koji je takođe bio besplatno omogućen našoj školskoj deci, sad postoji i naravno zatvoreni bazen, ali to je imperativ više, zadovoljstvo više, neko istraživanje novo i nešto lepo neistraženo za našu decu. Nadam se da će iz toga naravno i da puno dece nauči da pliva i da zaista taj bazen opravda funkciju i namenu svoju. Stanojević Andreja, profesor fizičkog u specijalnoj školi 11. maj, inače internacionalni vaterpolo sudija, tako da je ovo moj fah i
presrećan sam što se ovo dogodilo konačno. Mi nakon zatvorenog bazena u hotelu više nismo imali zatvorene bazene, tako da je ovo prilika da neku pauzu koju smo imali od 10-15 godina, da sva deca koja nisu naučila da plivaju, evo sad nauče. Grad Jagodina je poznat po političkom jedinstvu, tako je bilo i ovoga puta. Meni je posebno drago, pre svega zato što znam problem upravo plivačkog kluba u Jagodini, znam koliko Jagodina je željna i voljna da radi i koliko imamo jakih i dobrih plivača. I drago mi je što više naša deca neće da putuju za Potočac, za Paraćin, nego će baš ovde na ovom mestu, da kažem, u centru zbivanja, gde sve imamo neke dobre sadržaje, da imaju jedan sadržaj poput ovakvog dobrog bazena, lepog bazena, da uče da plivaju i da ostvaraju još bolje rezultate. Poznato je da je Jagodina turistički centar, da je prva u Srbiji, ima jedan od najboljih akva parkova koje godišnje dovede oko 500.000 turista i ovaj zatvoreni bazen može da gledamo dvostrano, s jedne strane kao upotpunjavanje akvaparka u letnjoj sezoni, da jednostavno naši građani, naša deca, sportski klubovi mogu da koriste bazene i u zimskim vremenskim periodima i jesenjim, ali isto tako da sigurno će da to i upotpuni našu turističku ponudu. Poznato je da ogroman broj mladih, ogroman broj učenika trenira plivanje, stvorit će se mogućnosti i za formiranje vaterpolo kluba, pošto mi znamo da je Jagodina jedan uspešan sportski grad i mislim da u svakom slučaju ovo da služe svaku pohvalu kako lokalne samouprave, tako i investitora. Pre svega velika je zahvalnost da eto u vreme mandata dok smo odbornici Skupštine grada Jagodine možemo da budemo prisutni na otvaranju jednog ovakvog kompleksa. Ono što je bilo do nas to je da podržimo nešto ovako i to smo i uradili. Sve ono što je dobro za grad Jagodinu podržavamo i tako ćemo nastaviti u budućnosti. Tri zatvorena bazena u Jagodini svakako govori o ozbiljnosti našeg grada i onome čemu Jagodina teži, a to je jedan dobar i kvalitetan put sa svetom, a mi to svakako imamo. Tri zatvorena bazena, svakako hvala ljudima koji su ovo izgradili i nadamo se da ćemo prisustvovati još mnogim projektima u okviru Jagodine. Prvo čestitam građanima grada Jagodine što su dobili ovako lep bazen. To je jedan od lepših bazena koji sam ja imao prilike da vidim. Inače, on će služiti ne samo mlađim građanima grada Jagodine, već i starima mlađima da dostignu sportske rezultate naših vaterpolista, plivača, tako da u interesu građana grada Jagodine ovaj bazen mislim da će služiti dugo. Kompleks zatvorenih bazena Crnjanski u Jagodini izgrađen je po najmodernijim standardima, što se vidi po mašinskom postrojenju, koje je jedno od retkih takvih na teritoriji Srbije. Recimo i to da je osnovan i plivački klub Crnjanski.